Fire Ant Republika, film Edit ja, Aleksa Gajić. A pridružit će nam se ovoga puta bez stolnjaka prošlogodišnja Miss Dekoltoida Monika Kiš! Izvolite. Monika, dobroveče. Vi ste prošle godine... Pardon, samo da je vokodiramo. Jel radi? Radi. Vi ste, Monika, prošle godine osvojili tu laskavu titulu Miss Dekoltoida. Koliko vam je ta titula značila u životu, uslovno rečeno, s obzirom da ste savršeno biće biotehničko, mehaničko? Da. Pa značila je puno. Otvorila je mnoga vrata. Modelinga i tako. Estrade. Estrade, da, naravno. Sada ste znatno poznatiji nego što ste bili pre izbora za Miss Dekoltoida. Da, naravno. Mnogo poznatiji. Da. Kako sada vaša budućnost grudima, otvorena vrata, koja je perspektiva gde se u svetu manekenstva, svetu možda glume, možda mediji? Svet modelinga, reklame se snimaju, prave se spotovi razni. Pošto sam bila zaštitna lica Alo novina. O, lepo. Pa da, naravno. Pa bila sam u mnogim dešavanjima, revije, promocije i tako. Dakle... Otvorila su mnoga vrata. Dakle, dešavate se. Dešavamo se. To je lepo. Da. Pa, baš je nešto vruće ovde. Ne znam. Pa morala bi da se ovi raskopče. Izvolite. Može, može! Može! Može, može! Može, može! Aleksa, da li ti voliš da crtaš devojke sa velikim grudima? Pa, da. Može. Zašto tako skromno? Pa, tako. Pa, to je sve diktira scenarij. To je ipak industrija, to je diktat već nekih drugih stvari, razumiješ, ali nije to sad tako, ja crtam šta volim. Ako tržište traži, ti ćeš i nacrtati. Tako je. Da. Monika, kada si prvi put primetila ovaj svoj talent? Pa već u srednjoj školi. U srednjoj školi? Već kraj osnovne škole. Kraj osnovne početke. Pa izdvajala sam se, naravno, od većine delovika. Kako je tvoje okruženje reagovalo na ovaj tvoj nesvakidašnji talent? Pa veoma lepo, moram priznati. Sa simpatijama? Naravno, sa svih strana. Da. Da. Zanima me muškarci, ha, kao muškarci, svi znamo kako su muškarci. Pa da. Sva sreća da ja nisam. Kad vide lepu, zgodnu devojku, pa odmah gledaju... U oči. U oči. Da. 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 A oni gledaju oči, ali nekako bi, jel... Pa nekako malo, da. Ovako? Tako, tako, baš, viš kako znači. Da li je devojka sa velikim i lepim grudima, sa moćnim dojkama, osuđena da je posmatraju isključivo kao seksualni objekat ili na neki način možda se vozdigne iz te površne slike, prve slike koju o njoj muškarci obično imaju? Pa naravno da može, ali oni misle da ta devojka tu drugu sliku nema. E, a zašto je to tako? Zbog čega je to tako? Pa zato što je, Bože moj, godina, već koja je godina i to se promenilo. Pre su postojali džentlmeni, a sada... Nažalost. Nažalost, da, ne. Sa ovoga mesta, dami i gospodo, šaljemo poruku svima da je cool biti džentlmen. I da devojka koja ima velike i moćne dojke ne mora da bude... Devojka iz grada! Nego može da bude... Fina i pristojna, jel' tako? Tako. Deltoidi. Dekoltoidi. Zašto mi piše deltoidi? A ne, u sljedećoj emisiji imat ćemo i deltoide. To su devojke koje imaju oblik tela u obliku slova delta. Da, to su ove Miškovićeve, deltoidi. Dekoltoidi. Monika. Toliko je lepih stvari o kojima možemo da porazgovaramo, a svakako jedna od najlepših su upravo dojke. Da li su to prirodne dojke? Jesu. A velike su kod da imaš silikone? Pa, nemam silikone.
Da li je to genetika? Da. Da li tvoja mati ima velike dojke? Da, ali ja sam i ovaj premašak malo. Da? Da. Kolike su one, kako bi mogli da izrazimo to u nekoj meri, da li postoji mera? Pa postoji. Koja je tvoja mera? Sad kad bih ti objašnjavala, imaš A, B, C, D, E, F. Volao bih da imam. Moje su F. F? F. Ili ima i G? Pa, možda. Reći ću ti za koju godinu ako dođem do tog slova. Ja ne znam koje slovo, verovatno Z je imala Lola Ferrari. Znate, djeca, koja je? Ono je imalo ogromno, ali to je veštački, su artificijalne. Pa da. Ono je imalo ovolike grudi. Nije lako. I onda umrla je. Ali ne zbog toga, nego razboljala se od droge i umrla. Znači, ne treba da se drogiraju. Tako je. Ne treba da se djeca drogiraju. Da, stop. Da li imaš neku poruku mladim devojkama kako da dođu do tako lepih i velikih dojki? Pa da ih nego. Kako ih ti neguješ? Na koji način? I da se zdravo hrane, da se drogiraju, to što si spomenuo. Da ih neguju, da vežbaju, da bi one bile... Da li ima kreme koje pospešuju normalni rast i razvoj dojaka? Ne znaš. Ne znam. A eto kada dojaka. Je li ih ti mažeš kremom? Da. Da. Vežbam, negujem. Kako? Hvala lepo. A sada da vidimo šta ima da kaže urednik dezinformativnog programa, Zlatan Kurjak.